Najzahvalnije ribice za održavanje u akvarijumu su živorotkinje. U živorotkinje spadaju ribice koje rađaju žive jedinke, a to su gupike, molike i ksifoji. Ove vrste ribica ne zahtevaju posebnu pažnju kada je u pitanju njihovo odgajanje i najbolje su za akvariste početnike. Što se tiče održavanja akvarijuma, što je on čistiji, ribice su zdravije, navodi naš sagovornik Srđan. Kao neki akvarista bih preporučio makar jednom nedeljno da se ispusti 1/3 vode koja i da se detaljno opere sve i da se sipa nova koja je odstojala voda 24 sata da se nalije u akvariju. Najveće greške u održavanju ribica dešavaju se prilikom hranjenja, gde stavimo puno hrane koje ribice ne mogu da pojedu, pa se ta ista hrana taloži na dnu i tada se razvijaju mikroelementi i bakterije koje dovode do zaprljanja vode, lošeg filtracijonog sistema, a samim tim i do umiranja ribica. Što manje hrane, to je bolje. Preporučuje se jednom nedeljno da se izostane sa hranjenjem ribica. Najčešće hrana koja se koristi za hranjenje tih živorotkinja su listići. To je proteinska hrana koja pluta po površini i oni to konzumiraju. Davanje hrane ribicama dovoljno je jednodnevno i kako naš sagovornik Srđan to objašnjava, količina hrane neka bude kao da solimo supu. On takođe navodi da postoje životinska i biljna vrsta hrane. Životinskih vrsta hrane najčešće su larve komaraca koje su najbolje za neki brži rast tih živorotkinja. Ima tubiflex od sad nekih tih najobičnijih hrana se koriste listići, koriste se granulice. Uvek se preporučuje da u akvarijumu imamo i ribice čistače poput algara koji se zalepe za staklo i čiste alge koje se stvaraju. Takođe postoje i muljari koji se nalaze na dnu i čiste višak hrane koja se taloži. Veličina akvarijuma zavisi od količine ribica koje želimo da uzgajamo. Čist i lepo uređen akvarijum sa šarenim ribicama predstavlja nezamenljivu dekoraciju u domu, ali ipak je najvažnije da pravilno uzgajamo ribice.